fotkam pa ću, imaš mama. Da. Samo da rešim. Kad pomislili da sve počinje od vas? Pa mi jesmo. Mislili smo da se nikad veliko i važno nije desilo pre nego što smo na scenu stupili mi, đaci. I onda smo krenuli u školu Vladislava Ribnika. Počeli smo da učimo matematiku, srpski i francuski. Malo po malo postalo je očigledno da je mnogo velikih i mudrih ljudi pre nas zasnovno za svet u kome danas živimo. Nikola Tesla, Mihajlo Pupin i Sveti Sava učinili su Srbiju zauvek ponosnom. Možda će baš neko od nas, iz trećeg dva, krenuti njihovim stopalom. Ali mnogo je ljudi čija imena ne znamo, koji su vekovima na tlu Srbije stvarali muziku, narodne igre, izreke i mudrosti koje i danas žive. Narodna tradicija se prenosi sa kolena na koleno. I sad je došao red na nas trećaki. Čekaj, vrata su Gvozdena, treba ti ključ da ih otvoriš. Da, imaš ključ i lepu reč. Možda je ključ u obliku lepe reči. Drugari, evo kako sam ja tako sačinio. Bilo je lepo, igralište u blizini moje kuće. Drugari je fudbal, savršeno. Dobri, meni. Ovamo dole, sam. Šutri na gol. Žrtala sam loptu jako, ali i ona završila umesto u golu u nemostavnim vagama. Bežimo, brzo. Tako smo prozorimo Marte. Zaboravi na fudbal i beži. Izvinite, molim vas, zaista je bilo slučajno. Nemojte da se ljutite. Evo, zadržite moj fudbal. Neka ostane kod vas dok ne dođu moji roditelji i neka opnade štetu. Izvinite, stvarno mi je žao. Moj unuk trenera fudbal. Verujem ti da nije bila namerna. Hajde uđi, imam divnu čokoladnu tortu. I tako sam naučio. Ako si ljubazan i fin, možeš naći rešenje za svaki problem. Lepa reč Gvozdena vrata otvara. Svi u razredu znamo da Maksimo od Baka pravi najlepše slatko čumskih jabuka. Kad god idemo kod Maksima, druženje počinje malom degustacijom. Grupni rad iz prirode i društva bio je idealna prilika da se otvori nova tegla. Ne mogu da otvorim teglu. Daj da ja probam. Dajte tu teglu da vidite što sam mišljica. Dajte meni da probam. Tebe, ti uopšte nisi snažna. Tata me nauči da prvo pustim da vazduh uđe u teglu, onda ti ne treba ni snaga. Samo dobra ideja. Caruje snaga koja dobavlja. Drugari, sećate li se pesme Crvišnjičica rod rodila što smo učili prošle godine? Da,
matematike. Kako se ne bi sećali? Nije bilo ni jedne petice. Tog dana sam pored matematike naučio još nešto. Naučio sam šta znači usi i u svojoj knjizi. Zadaci su bili baš teški, posebno treći. Radio sam ga skoro pola časa. Kad sam završio, bacio sam pogled na Nataliju i Katin rad. Pa čoveče, oni su skroz drugačije uradili treći zadatak. Brzo sam opisao svoj i uradio na njihov način. Deco, gotovo je, predite papire. Danas nema ni jedne petice. Niko nije uradio tačno treći zadatak. Trebalo je da stavite zagrade ispred kodiča. Pa ja sam prvo tako uradio. Kako da ne? E pa drugi put ne prepisuj. Usej u svoje kljuse. Sećate li se kolača koji ste jeli u nedelju kod mene? Da, kako su samo bili ukusni. Umalo da ne budu napravljeni. Vuče, možeš da odiš u prodavnici i mi kupiš nešto? Naravno. Hoću napraviti tvoj omiljeni kolač. Kupi mi jaji, mleko, brašno, lešnike i čokoladu. Dobro, mama. Hoćeš da zapišeš da ne zaboraviš? Ne, ništa se ne brini. Sve sam zaboravila. I tako sam na putu, umjesto sam mislio na spisak, mislio sam kako ću vas pozvati na kolače i da igramo igrice na kompjuteru. Joj, doći će mi drugari, igrat ćemo Minecraft i radit ćemo na svoju utvrđavu. Bože, da je majstor u tome. Daj, Nikola odlično igra tu igricu. Dođem u prodavnici i mislim. Jaja, brašno, čokolada, lešnici. Da je to sve. Čekam se vratim kući. Stigla sam. Daj mi mleko, a ostalo ostavi na stol. Mleko sam zaboravio. I morala sam nazvati prodavnicu. Za sve što radimo bitna je dobra koncentracija. Bez nje moramo da uložimo veći fizički napor nego što je inače potrebno. Da, tako sam naučio poslovicu. Ko nema u glavi, ima u nogama. Baš u takvu ruku sam ja upala pre neki dan. Slušajte, krenem posle škole kući i nađem Teodoru. Eća, čula sam da ideš sa Markom i Sofijom za 3 dana u bioskop. Nisam baš planirala da Teodora krene sa nama. Moram brzo da smislim kako da izbegnem. Kada počinje, u 4 ili u 6? Sad imam priliku da izbegnem. Reći ću u pogrešno vreme. U 4. Važi, vidimo se ispred bioskopa. Hej, da li mi je Zoja rekla da idem sa vama danas u bioskop? Ne, nije nam rekao. Nema veze, drago mi je, bolje da nas je više. Vidimo se neki minut pre 6 ispred bioskopa. Misliš neki minut pre 4? Dogovor je da gledamo film u 4. Zar nije bio dogovor 6? Ne znam, ni ja više nisam siguran. 100% je u 4. Malo pre mi je Zoja rekla, vidimo se ispred bioskopa. I već pretpostavljam šta se desilo. Htela sam da me samorim Teodoru, ali sam ja ostala sama ispred bioskopa, a oni su srećno gledali film. Odmah da kažem da baš nisam ponosna na ovo što ću ispričati, ali je dobar slik. Bili smo na času fizičkog. 1, 2 i stop. Deco, idem po lopte i čunjeve. Brzo se vraćam, nastavite da vežbate. Joj, daj malo da prereknemo. Odlična ideja. Doneću ovu sa stikerima. I dok su druga deca nastavila sa vežbanjem, Bela, Natalija i ja smo razmenjivali stikere. Wow, ovaj laptop je baš divan. Hoće da se menjamo, daću ti u zamjenu za njega stiker i Norvega. Slažem se, obožavam je Norvega i nemam takav stiker. Ja ću uzeti ovu zvezdicu sa šljokicama, a dajem srce rubinih boja. Divno, pristajem. Deco, pa šta vi radite? Nismo se tako dogovorili. Mi samo ništa. Brzo na svoja mesta i nastavite da vežbate. A albume sa stikerima predajte mene. Dobit ćete ih nazad kada se završi čas. Kad neko ko je autoritet nije u blizini, dešava se da se ostali opusti i rade što žele, ne poštujući pravila ili dogovor. Ili kako srpska narodna poslovica kaže, kada mačke nema, miševi kolo vode.
godine moj tim je igrao u osmini finala školske lige. Misliš ono da ste neslavno izgubili od trećeg 5? Da, došli su mi drugari iz kraja. Došli ste da gledate utakmicu baš dobro. Moj tim je najbolji. Kada danas pobedimo, ostajemo samo još 2 utakmice do finala. Pobednik u finalu osvaja onaj veliki pehar. Isti je pehar kao Liga šampiona. Wow, šta ćete raditi s tim peharom? Mi u timu smo već napravili dogovor. Zajedničku sliku sa peharom i pehar svako od nas čuva u svojoj kući po mjesec dana. Doći ću kod tebe kući. Hoću da se slikam sa peharom. A kad budem igrao u prvom timu i budem poznat, ja ću... Hajde Uglješa, trener nas zove. I tako dok sam pričao sa drugarima i unapred se radilo o peharu, pravio planove, moj tim je izgubio. Pa ne mogu da verujem da smo izgubili. I tako sam na tom porazu shvatio. Bolje je da sačekaš da nešto uradiš pa da se onda plaćaš. Prvo skoči pa reci hop, hop, hop. Dosta je bilo priče. Vreme je da zapojamo i zaigramo. Thank you.